ましたシュルスです。Zeitteil, oder? Kultura se definiše kao u najširem smislu kao opšte obrazovanje, znači deli se na razne oblasti, imaš finsku kulturu, muzičku kulturu, likovnu kulturu, znači kultura je duhovno stvaralaštvo u najširem smislu. Kultura je kao hrana. Bolje od šargarep? I od cvek? Duhovna hrana. Duševna. Pa mislim da kurtula cveta, što se očigledno da vidjeti. Znači, za početak da se svi učenemo u biblioteku, član svih mogućih biblioteka, znači i Matice srpske, čovjek da uzme da počita par knjiga, osnovne psihologije od Rota ili psihologija ličnosti isto od Rota, Nikola, znaš. Komunikologija od profesorke Tijane Mandić, znači tome je dosta da zna kako da živi. Ili poslovni bonton, znači ako se bavi nekim biznisom. Pelagić, treba slušati Pelagića. On je opisao svo ljudsko življenje, od društvenog uređenja do ishrane, gajenja stoke, kako se treba ponašati u prirodi. Velikan, nekad je svaka srpska kuća imala tu knjigu, međutim to se izgubilo. Takođe Dučić, možda i jedan od najvećih diplomata ikada svetski, koji je bio diplomata u 11 zemalja. Takođe pesnik, filozof, mesto da živimo taj njihov život, mi smo na neke ove novokomponovane, da li ti o življenju ili politički, to je vrhunac intelekta i Srbije, a može se slobodno reći sveta. Bolje nek što je bilo pre. Kultura cveta. A može ti i pomirisati i osetiti. Da, kultura cveta. Kultura cveta, da. Da. Miris je fantastičan. Cveta nešto, da. Da izmine ovo. Nešto cveta. To umetnost cveta, ljudi, umetnici nemaju leba da jedu. I u svim novinama srednje strane su iz oblasti kulture, u politicima, znači imaš najviše u kulturi, imaš u televiziji, na RTS, znači programe o knjigama, najčitanije knjige. Znači čim ljudi breve mogu da, praktično svako može da snima filmove, stavimo samo kamera, fotoaparat i
već možda dađa na osnovu toga. Možeš i sa mobilnim telefonom da snimaš i filmove i sve. I da imaš i gitaru, uzmeš pa sviraš i zarađuješ pare. Da sviraš bilo gde, u bioskop kod nas, znači možda lepo zarađuješ. Ili, a kamoli u Francuskoj, Italiji ili Beograd Novom Sadu. Bilo što da radiš, ne možeš da propadneš. Evo, na početku ovog filma vidjet ćemo kako naša likovna scena i danas opstaje bez obzira što je vreme teške materijalne i duhovne krize. Umetnici uspevaju i danas da se likovno izražavaju uprko svemu. Vidjet ćemo zato kako jedan umetnik slika sasvim slobodno i opušteno na slobodnu temu kao da ga ništa ne može iznenaditi. On je skupio snage i odvažio se da kaže ne teškoj situaciji. Joj, vidi kako slika. Eto, sada vidimo da je umetnost kod nas neuništiva. Ne mogu joj ništa sankcije, kriza, ratovi, komunizam, socijalizam, kapitalizam i demokratija. Umetnicima je nemoguće zabraniti da rade, jer će oni uvek naći načina kako da se izrazi. Pa znate, mene najviše umetnosti zapravo zanimaju te pretubačine ili performansi ili kako se to zove. Iz prostog razloga što mislim da farba može da utiče na svaki lik, jel? Ako se čovjek sve više i češće farba i menja boju lica i šta ja znam, ti ne možeš prepoznati onda njegov karakter, ne možeš da pronikneš u njegovu dušu. Recimo, te oči koje osvane, one se samo vide iz te silne boje, one nama ne mogu ništa veličanstveno pružiti, osim da ako baš duboko zaronimo preko oči u njegovu dušu, mi ćemo samo vidjeti onda nekakav nemir, nespokoj i možda nedostatak novaca. Neki umetnici su pedantni, uredni, neki svaljkavi, neki se zamažu, neki se ne zamažu, neki piju, neki ne piju, neki više pričaju, neki manje. A ja se uvek nešto moram... Uvek kasnije, zbog drugih, znaš. Te daj ovo, te ovo, te Branko, što pravi, te zdravo što ne. Te hoće rakije, te neće rakije. Odmah prvo su rakije. Sada je u ovom ovakvom vremenu vrlo bitno, razumeš, da umetnik, ako je pravi čovek, da pronađe prostor, životni prostor, da će onda se osjeća ugodno. Da će da mu prija, naravno, kao, znaš. I onda on u tom prostoru stvara, a naravno izlaže u tim centrima, on pokazuje to i to je pozitivna stvar. Međutim, nažalost, dobrom delu sveta ne odgovaraju takvi principi. Zašto? Zato što, recimo, ovo tlo jeste kvalitetnije od nekog tla tamo. Kako može Amerikanac tek sad ne može da se snađe, oni su mislili, jer oni ništa nisu radili. Ljudi koji su došli, tamo su bili polutani, znači kriminalci, lopurde i naši kurve. I naselili su, otkrili su Ameriku. I šta onda? Došli su tamo invazije na Zlatna Gradnica, levo desno. I sada su oni naravno zbunjeni, nikad nisu znali ništa da urade nešto. Nego su uglavnom dolazili ljudi iz Evrope, iz starog kontinenta, iz drugih kontinenta da im nešto radi. I oni su konačno zbunjeni. Međutim, to im uopšte ne smeta da tu svoju nesreću pokušaju da pretoče na ceo svet i da naprave upravo ovaj globalistički odnos prema kulturi. Što imate da izjavite o stanju u kulturi danas? Bez komentara, bez komentara. Ćutanje je kulturno. Kada čovjek nema šta da kaže pametno, na postavljeno pitanje, jako je kulturno ćutati.
šta bih rekla u kulturi? Pa, nema ih. Mislim, ima je, ali samo u nama. Tebi, meni, tako dalje. U nedobre. Šta nije u redu? Nije u redu to što nema para. Nema para ljudi za osnovne životne potrebe, a kamoli za kulturu. Kultura jeste životna potreba, jeste život, međutim... Pošto je kultura ugrožena u Srbiji, vidite čim se bave sada umetnici, proizvode povrće. Evo vidite jedno umetničko delo. Nisu četke boje, ali... Obrađuju paradajz. Pa, zar je u našim roditeljima bilo lakše nego što je sada nama? Oni su bez kinte pravili i kuće i vodili nas na more i tako dalje. A šta mi sada? Osnovno je to, osnovno je taj nedostatak para. A ako već nismo sposobni da napravimo nikakve pare, znači da država funkcioniše kao preduzeće, a država mora da funkcioniše kao preduzeće na prvom mjestu. Da je onda da smislimo nešto gdje ne trebaju pare, kao, pojme, taj se meni, evo ja ti sviram danas sat i pol, ti mi obezbediš ručak, brate, razumeš? Onda recimo, Pera opere sudove Žiki, a Žika mu popravi krov, nemam pojma, te razumeš? Jer ovo je smešno, kao. Nažalost, u kapitalizmu sve se meri kroz novac. To je jedina prava vrednost, dok je kultura tu apsolutno nevažna. To ništa ne velja. Ništa to ne valja, idemo ponovo. Snimit ćemo ponovo. U redu? Dobro, snimit ćemo ponovo. U redu. Reći ono što si meni malo pre. Ono što smo se dogovorili. U kapitalizmu kultura cveta. Ljudi poštuju kulturu i kultura im je sve. Sve ti zavisi od love. Sve ti zavisi od love. Ali prosto nisi u prilici kao da dođeš do tih para. Pazi, i sad... Cela ta priča kao, recimo sad desničarski ovi kandidati američki, znaš, kad kažu ovima što protestuju kipicima kao, šta bre, kao, to je samo sažaljenje, nađite posao, kao, znaš, to je vrlo blizu onoga pa nek jedu kolače, kao, znaš, nema hleba, nema veze, nek jedu kolače, znaš, okej, super. Novac je u mojoj glavi, mene novac interesuje. Ja mnogo sumnjam da će čovečanstvo uopšte ikako pregrmeti potrošački duh, pošto ćemo potrošiti sve. U životu ti se svašta dešava, svako bih htio biti neka osoba. Mjesto toga će prka po govnima, ako imaš novac, miris je mekši. Znaš kako, nekada su se najveća znanja čuvala u tajnosti. I to nije džabe, nije sve za svakoga. A opet, s druge strane, ako je sada sve u akciji, sve može da se potroši, onda isto tako sve može da bude komercijalno. Sve može da se nametne, sve može da se proda. To samo zavisi od toga šta je kome u interesu. Ja verujem kad bi se sakupili alternativci, jedne zemlje, jednog društva, da ne kažem sveta, ja volim tako da tripujem globalističke hippie priče, pa da, mislim, to ne potenciram, ali kad bi se individualci, umetnici, ljudi koji su u stanju da kreiraju ono što kultura jeste, udružili, i kada bi svoje proizvode prosto plasirali onako kako se to radi sa svim drugim proizvodima. Znači, u svu moguću najnametljiviju reklamu, u svim mogućim najudarnijim terminima, na svim mogućim medijima, na način kako to komercijala i marketing rade, jel? To bi imalo svoje konzumente, to bi imalo brojnije konzumente i to bi bila komercijala. A onda niko ne bi mogao da kenja kao, ma, to je komercijala, to je sranje. Sve je komercijala, sve je u opticaju. Svaka roba ima svoje kupce. Samo je pitanje kako nešto kvalitetno dostaviti do nekoga ko ceni samo kvalitet. I da to više ne bude pitanje nekog snobizma, nekog izdvajanja, posjedovanja nekih rariteta. Niko nema tapiju na kulturu. Mi sad možemo da smislimo šta je kultura. I da krenemo svakog dana da tučemo u glavu time svakoga
putem svih mogućih medija, taj bi vrlo brzo poverovao da to jeste ono što mi pričamo. Novac je u mojoj glavi, mene novac interesuje. Ti treba da imaš ekstra lovu, razumiješ, da bi nešto realizuo. Pa to naprosto nije tačno, treba da imaš ideju, treba da imaš volju i treba da, zapravo strpljenje treba da imaš. Imamo li mi to sada? Naravno da nemamo. A brate, ne daju nikom da se ovde umetnički izrazi. Ovde onako umetnost nikad nije primala, niti će ikada se primi. Tako zemljište, razumeš? Možeš da posadiš šta god hoćeš, ne možeš da nikad nije. Zašto im je važno da potru, recimo, kulturu uopšte tom novom svetskom poredu? Pa iz prostog razloga, zato što je kultura DNK jednog naroda. Evo sad, kod nas šta rade? Oni pokušavaju da nam potpuno izbrišu nacionalno biće, svest o nacionalnom biću. Da mi ne postojimo, da izbrišu ratove, da izbrišu prvi srpski ustanak, drugi balkanske ratove, da izbrišu svuda gde smo se mi nešto siroti krvarili, gde smo pokazivali neke kvalitete, to pokušava da se anulira. To ne postoji. To ne postoji. Postoji obračun kod OK Korala, onda postoji ono kao ludi konj kad su zezmenili Indijanci, to postoji. Postoji, na primjer, pazi, njihova istorija datira sa rančevima i ti okršaj kao uvec Indijanaca, Bill Hickok i tako dalje. Tako. Mislim, nemam ništa protiv, to jeste to je njihov problem, što je to njihova istorija, znaš. I sad, ali niko im ne daje pravo, razumeš, da negiraju i da poništavaju, potiru, razumeš, neču istoriju. Mi sada ne smemo da se, mi decu zapravo ne odgajamo na svetlim tradicijama Miloša Obilića, na kosovskom mitu, na, ne znam, Stefanu Nemanji, Svetom Savi i tako dalje. To radim, ali bojažljivo, i to je samo za početak, znaš, verovatno će to kasnije da se izbriše, pa će, kao što je ušlo sada u knjige, Harry Potter biti glavni, na primjer, tako, Tom i Jerry i tako dalje, znaš, to su Superman, Mickey Mouse i tako dalje. Znači, pokušavaju da neke iske, poštene neke vrednosti, prave vrednosti, da zamene nekim njihovim izmišljenim vrednostima, odnosno surogatima nekim koji zapravo apsolutno ništa ne znače, osim što su samo refleksija jednog vremena u kome su oni živeli. A šta da kažem, kultura? Kulturi... Ne znam, nema kulture, brate, u Srbiji. Ima, donekle, negde se gaji ta kultura i postoji. Ali teško, sa svih strana stižu svakakve stvari, se serviraju omladini. Čudo. Kultura, ne kultura, brate. Izaberi sam. Ja sam, čače, napisala roman koji se zove Pitagornarica. I mislim, petor izdavača mi je reklo da moram da promenim naslov, tako da je to verovatno nešto ono baš nekulturno. Ne znam hoću li ga objaviti ikad, nadam se da hoću. Možda pod nekim drugim kulturnim naslovom, jel? A sakupila sam i neke beleške, kolumne i priče pod naslovom Gole žene. E pa to nikome nije zasmetalo, to će da se objavi. I sad verovatno su govna ono potpuno nekulturna, a golotinje je super kulturno, mislim, to je neka poruka možda koju sam ja pogrešno izvukla, jer ja stvarno nemam pojma o kulturi. Ja biram nekulturu, a omladina, vi ste nenadjebljivi. Ko mlad poludi, ceo život mu prođe u veselju. Čudo, od vas nema ništa. Treba raditi sa njima, treba ulagati u njih. Pokušavam i mislim da se tako i ponašam, bar ja i moje kolege. Ove mlade generacije nikada, i kad su bili mladi, nikada, pa evo ni dan danas, ne pravimo neku generacijsku razliku u smislu ja, ovi mladi ništa ne rade, pa treba im 100 uslova nešto da urade i tako dalje. Već, sa jedne strane, ovako vrlo ljudski, čak i profesionalno, mogu da kažem da svaka im čast. Zamislite da od te mlade generacije, prema kojima mnogi imaju otpor, kritiku, kako bih kazao, oni se menjaju, izgleda brže, u negativnom smislu, brže nego društvo i tako dalje, mi opet imamo jedno drugi stav, ili kazao bi drugu ocenu,
možda je to malo setno, a to je da dan danas u ovom nevremenu za kulturu i za stvaralaštvo i dalje su redovi na Umetničkoj akademiji. I dalje ima ljudi koji hoće da budu glumci, hoće da budu reditelji, dramaturzi, scenografi i tako dalje. Tražimo se sa 30 kusur godina, razumiješ, ne znamo gde trebamo da idemo, šta da radimo. Ono. Da to do sredine ili do nas je, nemam pojma. Šteta je što država ne prepoznaje tu nadalačku iskru, entuzijazam, optimizam, snove, želje, upornost na kraju krajeva, koja je odlika svih mladih generacija, da se, eto, opredele za stvaralaštvo. Da ne govorim o drugim privatnim i državnim. Umetničkim akademijama, eto, svuda je gužva, čak se to, Boga mi, skupo plaća školovanje. Ali je pitanje šta će oni i kako sutra raditi i ja se samo bojim za njih da to, šta ja znam, posle završenog fakulteta ili u svojim 30. godinama se ne okrenu sa svim nekoj drugoj profesiji, nekom drugom zanimanju, nekoj goloj borbi za opstanak i za egzistenciju. Da, pa evo ti trt, idi sam je trt. To nisam od diploma. Znaš što je bitno ovde, sad Zoom na 9-10 sa opštim uspehom, pa trt na odzem. Zoom out, što bi rekli orijentalci. Svi žive isto ko što su živjeli i pre 20 godina i svi bi nešto i svi sada i svi čekaju i ništa. Da mrtvo more, narod mrda i narod hoda, misli da je živo, u stvari narod je mrtav, on je fizički samo živ, inače po pitanju duha ništa, ono. To se sve povuklo u kuću, niko i kod koga govori, ni mrmori. Komunikacija da te Bog sačuva. Ja sam zgranut. Moja majka nije imala ni antenu, ni televizor, ni radio. Internet, mediji. Ovo sad. Moda. Evo jedan grand. Šta je uradio jedan grand, čoveče? Ej. Jedan grand je uništio nekoliko generacije, bre, brate. Šta uradio čovjek? Znači, dobar biznis, idu gole ženske, brate, na televizor i to je sad ekstra, brate. I sad treba, brate, deca da se na to lože, brate, da to njima bude ekstra, da se to njima sviđa, brate. I to je kupno. A šta je to? A šta je to u stvari? Dižu sebi cenu. Znači, opet neka novac. Opet novac jede ljude, jede kultura. Nemoral, brate, pobeđuje. Znači, opet nema kulture tu, ako nema morala. Imaćemo Kolumbiju. Deca iz jedne ulice se pucaju u decu iz druge ulice. Eto. Ako ovako nastavi? Ljudi postaju prilično apatični, prilično depresivni, ulaze u kriza morala, naprimjer, na griza sve ono što je regularno. I sa čovjek, ako nema dovoljno energije, dovoljno snage, počne da se koleba, počinje da sumnja u prave vrednosti, proziva sebe čovjek. Nema ništa više ovde. Ono čega se sećam, što je bila kultura kad sam ja bila klinkar. Kultura je bila na RTS-u. Pa mislim, može da se ježi svako koliko god hoće. Nekada, kad su postojala samo dva programa RTS-a, prvi i drugi, na tim programima mogu se da vidiš samo kulturu. To su bili neki umetnički filmovi, to su bili ciklusi filmova najboljih reditelja. Znači, sad se ne sjećam kad sam poslednji put uopšte neki kultni film videla na repertoaru bilo koje televizije. Doduše, ne gledam televiziju godinama, pa možda zbog toga. Tako da nisam baš neko ko može da komentariše kako je stanje u kulturi. Možda zato što sam se izopštila iz cijele te priče koliko god sam mogla, pokušavajući da se zaštitim od onog što kultura danas možda jeste. Pazi, možda. Možda je i ona nekako evoluirala, pretvorila se u nešto drugo, mislim, otkud znam. Ono što mogu sa sigurnošću da tvrdim, što sam uvek razlikovala, jeste umetnost u odnosu na sve drugo. Znači, neke krajnje nekulturne i ružne stvari
umetnička intervencija može da oplemeni i da ih oživi, da ih pretvori u nešto potpuno drugačije, u nešto što postane reper kulture. Tanko, debelo, nama dobro te piše. I ta sujeta, ta glupost ljudska, razumeš, ta primitivizam, taj kompleks koji nose, razumeš, zapravo društvo ne vodi napred, nego ga stalno vraća unazad. I generacije koje izlaze, na primjer, su katastrofalne. Pazi, totalno, ne postoji nikakva ravnoteža, ne postoji saglasje, ne postoji harmonija. Da li sada možda imate nešto da izjavite o stanju u kulturi danas? Da li sada možda imate nešto da izjavite o stanju u kulturi danas? Shvataš? To nije, znači, to nema veze sa kulturom i to nema veze sa sportom, to nema veze sa igrom, sa lepotom. To ti jednostavno ovo je jedno iživljavanje. Iživljavanje ljudi koji vode ovaj grad. A valjda zato što su sami suicidne ličnosti. I onda guraju sve nas u nekakav suicid. To je strašno, čoveče. To je mnogo strašno. Kao da znaš da sede tamo negde u nekoj kancelariji, znaš, i kao da se onako smeju, znaš, kao neki mali bogovi. Bili bi presrećni da mogu da kontrolišu baš sve mozgove, ali očigledno ne mogu. Mislim, Bog je dao ljudima dar da misle, tako da stvaraju, da se bore za lepotu, za istinu, tako. To je ekonomska četvrt grada. Da kažem, banke, biznismeni sa svojim automobilima, tu treba sa lakoćom, jeli da svakog Božjeg dana oni prave vašak tu u toj ulici. I to je jedan vrlo neprijatan. Jedna vrlo, vrlo neprijatna atmosfera, čovječe, koja vređa, stvarno vređa. I to je strašno. Ovde, recimo, je tu baš gde mi sedim, gde mi stojimo zapravo, tu uvek dođu ova dečica koji tu nateraju na asfaltu da igraju, znači uveč. Mi kad smo bili klinci, mi smo igrali basket i te igre, futbal i tako dalje, na travi, ali od jutra. Pa kad padne mrak, mi normalno ne igramo, nego odemo kod kuće, tako. Mogli smo po cijeli dan, ali na travi. Znači, razbijali pluća, baš smo se... Međutim, šta se desilo?
oni sad, dečica ovde na asfaltu su primorana tu na asfaltu, baš tu na tom parčetu u glavnoj ulici gde, gde su sad ove, ove gumetine i ovo, oni ovde, jadnici, nemaju gde da piške, mi nemamo mokri čvor ovde. I oni piške ovde, baš tu, evite, to, evo, ovo su, ovo je mokrać, evo, još nije sušio mokrać, tu deca piške jadno. Nemaju gde drugde. To, to je ovaj zapišan zid. Navodno imaju ambiciju, bar to medijski tako, u stvari, preko njihove opštinske službe za informisanje, mi nemamo medije, normalna stvar. Ovaj, oni zapravo, ovaj, kao navodno, hoće da u toj glavnoj ulici naprave neku Evropu, neku atmosferu. Stvarno ne znam kako će se ovim da naprave to. Zapravo, to je samo ovaj jedan, jedan marketing politički, a u stvari oni se življavaju nad nama. Sve ovo što radi liči na zločinačko udruživanje. Ko se tu sad udružuje sve u to zločinačko udruživanje, ja ne znam. Pazi, ono što nisu mogli neprijatelji da urade godinama i tako dalje, sada to radi televizija i školstvo. Pazi, politika bira direktora, razumije, škola. Zvi sad ti izabereš, dok li ide to, to njihovo, ta njihova priča, to je ružan odnos, taj nekorektan odnos. Pazi, ti izabereš čoveka koji će da vozi brod, kapetana broda, a pritom znaš da taj uopšte ne zna da pliva, a drugo, nikad nije se ni u čamcu vozio, samo je brod video na slici. I takav čovek sada treba da vodi, recimo, posadu, to su njegovi nastavnici, nastavnički kadar, i treba da vodi, na primjer, putnike, to su ti učenici. I pazi, ti sa koja je to ludost treba da bude, da ti daš tako jednom čovjeku da uvozi brod. Pazi, sad, među njima postoje, pomoglo im oni da oni izvezu brod malo iz Luke, daš. Ali taj brod nikad neće da stigne do tačke, nego će stalno da se vrti u krug, jer zapravo taj ne zna ni kompasom da se služi, taj ništa ne zna, čovječe. A pritom, na tom brodu postoje mornari koji se malo razumeju, znaš, i u busoli, u kompasi i tako dalje, ali on je kapetan, ne još ti šta, ko si ti, bre? Marš u potpalubje. Kultura. Prosvetni radnici. Sada nastavnik ne sme ništa da uradi učeniku, da se ne bi, da se ne bi dete stresiralo, da ne bi dete tako taj, da se ne iskompleksira dete. Znači, naš pedagoški rad koji ima dve komponente, ima vaspitni i obrazovni, se svodi samo na obrazovni. Vaspitni to nije pedagoški, da se drekne, da se vikne, da ga pogučeš za uvo, da ga sprečeš, da se ubije, to nije pedagoški, to mi ne možemo da radimo. To će da rade školski policajci. Školski policajac, znači uvodi sada novi nastavnik, to je školski policajac. Pa, tako, znači sve nešto, tako smiješno, pa će početi školski policajci da budu na čas. Pa će onda počet ćemo decu da vezujemo za klupe ili nastavnike da vezujemo, da stavljamo u kavez. Da, i tako da, i tako da. Znači, toliko je mračno, tužno i bedno, a opet sa druge strane gledaš koliko energije, koliko poslanje, koliko dobre energije deca imaju. To je energija koja može da iznese čovjek. Mislim, kad bi oni svoju energiju ujedinili u jedan, oni bi mogli da podignu čovječe kakvi grad da podignu, da lebdi grad iznad zemlje. Zaista. Ali, postavljeno je tako. I sad, šta nam valja činiti? Svesni su oni da postoje tu i tamo neki recidivi pravih vrednosti, pravih sistema, kao recimo za sebe mogu da kažem, ali ja sam samo jedan delić toga, postoje prostori koji su vrhunski kvaliteti i tako dalje, koji se povlaču, to je zapravo tipičan intelektualni odnos prema stvarnosti u kojoj žive. Zašto bi se on eksponirao da mu se skine glava, da bude ubijen, da bude on zašto, da sam on se povuku u svoj laboratoriju, u svoje atelje, tamo radi. Ne interesuje ga, bori se kako zna i ume, jer mu je to nametnuto. Po svim vrednostima koje on posude kao čovjek, on bi trebao da živi sasvim ugodno, da može da letuje 2-3 puta godišnje na more, da pravi slobodno slike, da ih izlaži, da od toga živi, naravno. To važi za muzičare, za sve vrste umetnika. Međutim, to nije naravno dozvoljeno. No, šta ćemo? Ne verujem da je sudbina drugih stvaralaca tokom vekova, tokom istorije bila drugčija nego što je ova danas. Ne mogu ni kazati da je bila gora ili bolja. Ali mogu kazati da je ovo što se danas dešava čista katastrofa.
čista katastrofa, čista katastrofa. Kompletno sve te privilegije koje ti izabrani ljudi od Boga mogu da imaju, za sebe su sada prijavili političari. Oni su sve, oni su sve, oni su sve. Oni sve i sada prave jednu psihologiju u masi, da ako ne bi oni bili, narod bi se masovno pobio. Ja ne bi znao šta da radi bez njih, oni su kao metadon, kao aspirin. Nemaš pa to, kakve katastrofe. Ti, da. Dobar, Dačić. Volimo Dačića. Branko, hapsiću te, da znaš. Branko. Svega ovoga. Branko Radaković. 10 godina vidimo ovaj koliko je neko posvećivao pažnju kulturi. 10 godina je bilo dovoljno, to sagledamo. A to je sve kultura. Kultura je uništiti sve. Pa nazvati je demokratskim promenama. Ne pitamo se ništa o sobstvenoj kući. Znači, to meni se strašno smeta. Kosovo je Srbija. Još naši Srbi dobri ljudi ovde. Zato se oni i bore za ovu zemlju. Gost. Znači ti materijal na replici. To su evrointegracije, brate. A, da, evrointegracije. Sve se ide tamo, kad te Amerike. Tamo ima leba bez butike. Boga pita. Sad mi će idemo u Evropu, a s čim će idemo, ne znam ja. Maj da idemo onako samo s voljom. Mi nema šta ponesemo u Evropu. Pa mi smo uvek u Evropi. E, sad pušimo u dvorište. Boga mi, treba se privikavati na nogo i pušiti samo na ulici, što je nekad bilo nečisto. Ovo ti je u stvari jedna predizborna sekiracija. Neko je u strahu. Dikist je prodao, sve živo su rasprodali u Srbiji. Panika, radi se o panici. U panici su neki ljudi koji hoće da zadrže vlast. I onda prave nešto. Prave. Ne zarad naroda i zarad kulture, nego zarad golog očuvanja vlasti, gole vlasti. To je suština. To nema veze. Vreme će da pokaže da ih nije zanimala, niti će ikada ih zanima kultura, niti umetnost. Jer političari moraju da idu po svetlosku umetnika, kako kaže Bela Hamaš. Jedini način da uspeš u ovoj državi, ako si demokratska strana, i ako si samo uz vlast. To nema, to je normalno da se menio mišljenja. To je koalicija. Jer ako misliš samo jedno isto, to nije dobro, razumeš? To znači da nisi napredo. To je znači... Kako su recimo radikali prešli u naprednjaki. Znači oni su napredovali. To je... Znači treba biti napredan čovek. Tako ja menio mišljenja, razumeš? To znači napredovo se. To je poenta. Znači, stvarno sebi daju velika prava, čak daju sebi takve nekakve privilegije, da kažem, i neke uloge za koje oni apsolutno nisu u mogućnosti da ih izvedu, ali naravno teorije dva loša ubiše Miloša, tu nema priče. Neka prvo Miloš da se pravi malo više kurči, pa će da vidi da će da završi, znaš. I naravno to je ta neko stanje psihološko koje je prisutno u masi, znaš, iako znaš, ma ne, pusti, znaš, ono. Strašno mi smeta i bez obzira što kako se zove, može neko da mi bude simpatičan onako što... Ipak je bitno za političara da i liči nešto, za ne? Mislim i da ima određen način govori, tako da je, tako da je. Ali, brate... Mali si, ti komentarišemo tako velikim ličnostima. Yeah.
Ne dopada mi se, ne sviđa mi se, voleo bi da se potpuno celo to upravljanje malo okrene u suprotnu pravcu, jer očigledno da ovaj pravac samo iznuruje i ne rešava ništa i predstavlja jedno generalno i opšto mučenje. Jer političari šta rade? Oni prave recimo sranja i kad napravi sranje oni kažu narod je kriv, narod je kriv. Pazi, da narod nije izabrao ovog Skota, ovde ništa se od toga ne bi desilo, ali narod je kriv, narod je stalno kriv, znaš. Narod je zapravo dežurni krivac, znaš. Ako treba se linčuje, narod se linčuje. Ako treba se dobije nagrade, nagrade dobijaju drugi ljudi, ako treba dobije privilegije i tako dalje. Znači, potpuno je nakaradno postavljanje stvari i to ide do te mere, a naravno, a opet sa druge strane gleda školstvo, mi u školi učimo klince nekim znanjima koje su krajnje neprimenjiva i ako jesu primenjiva, klinac ne zna da ih primeni. Uvijek postoje neki ključ koji mu fali. Još dve kocke se mu fali da završi zadatak, ali on te dve kocke nikad u životu neće da dobije. Tako da će uvijek doći do njega misleći da nešto, ali čuvari tih kockica su negde na drugoj strani. I opet sa druge strane, znači nekog iskrenog i pametnog momka ti dovodiš u situaciju da sumnja, da džabe išu u školu, jer on ne može da reši neki ključni problem, fali mu te dve nekakve kockice, a opet sa druge strane gledaš druge klinicke i kaže, pa šta, ovaj siski da uči će ništa, šta, neću ni ja da radim, baš me briga, znaš, ono, ne, i tako dalje, i sada klinci ulaze u jednu fazu, na primjer, gde uopšte nije važno znanje, nije, uopšte nije važno znanje, važna je lova, lova je najbitnija, banke postaju crkve, a novac postaje Bog. I sad, šta mi zapravo radimo? Pazi, to znači ti od jednog normalnog društva koje je bilo krajnje civilizovano, koje je imalo svoje neke ljudske i božanske postulate, razumeš, u svom življenju, ovaj jedan put sada kreće da ga interesuje samo para. Ništa ga drugo ne zanima. I sad, naravno, pošto nije u poziciji da na jedan regularan način zaradi novac, onda on poseže, naravno, za nekim akcijama koje apsolutno nisu prihvatljive u društvu, koje su kažnjive, lopovluci, krađe, dilovanje droge, ne znam, podvođenje, prostitucije, znači sve nešto što je krajnje amoralno i što nema veze, na primjer. Samo da dođe do lovi, jer onako ima lovu, onda on sve se gubi, sve se anulira, sva njegova neznanja se anuliraju. I što je glup, i što je ružan, i što je, ne znam, nema nogu, nema uvo, nema veze, on ima lovu, jebi. On ima lovu, i to, što nema veze, što nema školu, može da kupi diplomu. E sad je problem u tome što on ne može da kupi pamet, to je definitivno, ne može da kupi sve ono što treba, znaš, da ima jedan ozbiljan i normalan čovjek. I naravno, kad on postigne te formalne elemente da uđe u neko društvo, naravno on kaže, pa šta ti imaš, kaže, protiv njega, pa znaš da je on magistar, on je doktor nauka. Neki veliki drmr. On je magistar, u životu nije ništa živo, nije kod zašiljio, ne razumem. On je magistar likovnih nauka. Alo bre, doktor likovnih nauka. Izvinite, možete li sad nešto da izjavite o kulturi danas? Aj, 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 uzemo kišu. Aj, aj, homaj, aj, ho! Azoki!
Ja ću te udaviti, a lepo ti je telo, bila bi to šteta. Nikad takvog neću naći, izvrstam si kvaliteta. Zorane, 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 ja nisam neka s telefona, jer ja kad volim, ja sad volim. Gej kultura, to ti je kultura koju promoviš u peder, znači gej. Ima pravo svako da budeš tavaćevi. Gej kultura, to meni ne dolazi do pameti, brate. Znači, kao ljudsku vrstu pogledaj sve, znači kao na šahovsku tablu. Gde su tu pederi, bre, brate? Šta oni, koju onu ulogu imaju, brate, u celom ovom ekosistemu, brate? Šta su oni, u kom su, šta, ne razumem. Šta oni, čemu služe? Pederi, znači ono, šta ti je cilj života, brate, razmnožavanje? I šta sad ono, peder, šta to brate nije, pa to je bolest, brate, koja kultura, pa to ne može da se nazove kulturom, brate. To može sad ove naše televizije da nazovu, ali to nije kultura, brate. Gej kultura. Pa to je neki novi termin, verovatno, gej kultura, nemam pojma šta je gej kultura. Jebote. I sve viče jao. Jao. Stvarno, kakve mi je to što? Aj, žena se... Ja. Jebote, šta to toliko lepo jebote, ne razumiješ? Aj. Gdje si probao kurac, za to ne znaš, ali mogu ti pokaži. A poneo si vazelin, ma jao, jebote. Ja sam mislio da budemo mi sami u sobi, pederli jedan. Čuti da u kura si misli ljudi stvarno jebote. Ovo je makinonac, ono s njima 100% da misli smo peder. Zašto da misli? Pa nema što da kažem, brate. Oni rade to što rade i to je njihovo, brate. Po meni, čovjekova intima, znaš, čovjekova intima i sve to nema veze i bukvalno se svodi na... Ako dvoje punoletnih uz obostrani pristanak, ono kao... vole da se polivaju vrelim voskom, kao nemam pojma. Njihova stvarka. E sad, gej kultura kao gej kultura ne razumemo o čemu se tu uopšte radi. Živeo sam sa homoseksualcem, normalan čovjek. Ništa, brate, na Valenciju, ništa, neko, ne razumeš? Normalan čovjek, potpuno. Kompozitor, intelektualac, šta je znam? Svidio mi se. Razumeš. Imam ovaj... Imam jako dobrog frenda kao koji pravi onaj gej, kao iz Willy Grace, mislim, pa onaj Will, otprilike. Fenomenalan lik. I upoznan sam tu njegovu neku ekipu, ovaj, radio sam ono te neke modne događaje, tako dalje, to su bili super poslovi, jako dobro plaćeni, fenomenalno, sve, ekstra, pazi, da je svaki posao takav, bilo bi dobro. Međutim, totalno je kao, znaš, ono, možeš da provoliš kako govori, znaš, to takav je kao. Tako da, ovaj, ne može to meni smeta kao zato što sam se uverio iz prve ruke kao da to što je neko kao, mislim, ne znam, meni je glupo govorim gej, ono, nema niko da se naljuti kao, ja sam najko kažem peder i ja je zdravo, ako neko vređa, nek vređa, mislim, ne, ja ne mislim ništa uvredljivo pritim, kao, ostalo mislim, gledam. I, ovaj, to mi nije jasno kao, to bi trebalo, ovaj, da, mislim, ne možeš ti čovjeku da zabraniš, ne možeš da razumeš nešto što je njegova suština, to je totalno glupo, kao. Ja sam se uverio, znači, iz prve ruke, svojim očim ušima, da, kao, to što je neko peder, ne, apsolutno nema nikakve veze sa tim kakva je to osoba, kao. Znači, zaista nema, kao. Onome po čemu se kvalitete neke osobe mere, da li je pošten, da li mu reč nešto vredi ili ne vredi, da li je orijentisan na konstruktivno ili destruktivno, to jest, da li u nekoj situaciji pomogne ili te kao zgazi po prstima, razumeš, to nije sve jedno uopšte, pa to nema veze sa tim. Znači, da li je neko peder ili je straight ovo, ono. Znači, to sam se uverio lično i kao to više niko ne može me prodati tu priču kao da to ne valja zbog toga, to nije istina, razumeš. Da li valja zbog ovoga ili zbog onoga, pravo ti kažem, ne interesuje me, to opet zadire u nečije veoma privatno, što nije moj biznis uopšte. Prosto, homoseksualnost postoji, ja mislim, od uvek. I verovatno je nekada ranije, recimo u antičkom društvu, imala neko svoje prirodno mesto, jel? Ja ne mislim da je to neprirodno. Ako misliš na gej parade i na način na koji gej zajednica pokušava da
postane vidljiva, da ostvari svoje prava. Pa oni možda to moraju tako da rade. Slušaj, to su legitimna sredstva civilnog društva. Prosto pritisak na vlast. Oni nešto žele, jel? Verujem da žele da se ozakone njihova prava. Možda ljudi žele da sklapaju brakove, da usvajaju decu i da to bude legitimno. Pa mislim, to je potpuno u redu. A da li to mora tako u ovom trenutku, u ovom društvu? Ha, verovatno mora, mislim, sve je vrlo primitivno, pa i to mora da bude tako, na taj način. E sad, pazi, ovaj svet ne pušta nikoga da živi na miru. I da živi svoj život, svoje stavove, svoje ubeđenja, da iznosi svoje mišljenje. Pa tako oni verovatno moraju da vrše tu neku vrstu pritiska koja je, pa ne znam, smešna, možda deluje bespotrebno ili besmisleno. Ali ako oni postignu nešto, jel? Ako oni postignu usvajanje zakona koji su im potrebni da bi njihovi odnosi bili legitimni kao odnosi heteroseksualnih parova, onda je to okej, onda je to njihov put. Mislim, hoće li se društvo opametiti i pustiti svakoga, dozvoliti svakome da živi na svoj način, po svojoj prirodi i po svojim ubeđenjima? Teško, neka vrsta pritiska na društvo mora da se izvrši. Možda bi svaka manjina trebalo da radi to isto što radi geje. Da paradira, da se buni, da se o njima piše i priča. Brate, nekaj, pa šta to mene briga, kakav njihov dan, šta ono dan žena, dan pedera, gde je dan muškaraca, brate, ajde da napravimo isti taj dan. Znači vi, brate, pravite taj dan pedera, mi pravimo dan muškaraca, brate, ako vama smeta, šta? Šta fali? Idemo na isto mesto, brate, isto izlazimo, šta? Dan muškaraca i dan pedera. Ali ima dan muškaraca, nema, brate, dan muškaraca. Nema. I onda, eto, išli, idemo da bio pederi, kao, šta, mi smo sad muškarci, idemo da bio pederi, u redu. A brate, sad i ovaj zakon, brate, i on ne zna šta je kultura, brate, vidiš da sve se promenilo, brate. E sad, paradiranje je ovo, ono, ne znam, koji to treba, zašto to treba? Nemam pojma, razumeš, ja lično bi bio maksimalno onako opušten po tom pitanju, baš me briga, razumeš. Međutim, imam utisak da ipak taj pritisak se opet taloži iz inostranstva, razumeš? Znači, onda kao sve ti u sklopu tih nekih euroatlantskih integracija, to kad čujem, znači, alergija mi prošljaka strašno. Znaš, kao, dobro, okej, kao, evo imamo i neke zemlje u okruženju koje su čak i bliže, to je dalje otišle na tom putu euroatlantskih integracija, ali tako, imamo Makedoniju, koja je sve vreme nešto prebratila NATO, dobili su status kandidata odavno, datum pregovora nisu. Imaš Crnogorce, ista situacija. Imaš Hrvate koji su praktično na korak do Europske unije. Jevo te, kao, je li to tako? Ajde, okej, onda proporcionalno da održavamo, evo, na primjer, gej parade, razumeš, onoliko koliko je država, i samim tim i narod koji živi u toj državi, prišao tim euroatlantskim integracijama i to sve. Ajde, brate. Šta se dešava kad pokušaju u Splitu da organizuju gej paradu, razumeš? Ali se ne vrši pritisak, ne smeta meni, baš me briga, bre, nek svako organizuje kako misli da treba. Sa ili bez, nije bitno. Na kraju krajeva, znaš, ako LGBT, nemam pojma, populacija, jednako glup izraz, ti samim tim što tako nekog označiš sa tom skraćenicom, razumeš, ti si ga obeležio, čovječ. I onda, zato sam ja skeptično strašao prema tim definisanim varijantama koje često hoće da prime pare iz polja i tako dalje. Skeptičan sam, razumeš? Zato što se uvijek ispostavi da ono što bi trebalo da im bude ta agenda, recimo, tipa da kao sve to se smiri, kao da bude normalno živeti, jel tako? Da li si ovako, da li si onako? Dolaze do toga da samo se provocira, izaziva, upravo ta vrsta, ta populacija se brendira bukvalno, znači to kao LGBT. A opet glupo je što se uopšte i desi da, na primjer, neko za koga provoliš kao da je LGBT, bude napadnut nožem i tako dalje, razumeš, to je ludilo. To je nešto što ne smije da se dozvoli nikako. Znači, na generalno nasilje treba da se sankcioniše maksimalno, kogod da ga čini, da li ga to čini policajac protiv prestupnika ili ga čini učenik protiv profesora u srednjoj školi ili bilo šta, ili kod kuće, to mora da se eliminiše, apsolutno, kao... To je toliko
nije reč ni primitivno ni necivilizovano dovoljno za tako nešto. To je i brutalno i štetno u svakom pogledu i tako dalje. I zato treba se sankcionati. I mora se sankcionati. Mi ne jebemo pedere, ali smo tolerantni. Razlika onda, znači, pored tih državnih reditelja, kako smo bili skloni posprdno da ih nazovemo, i drugi su radili filmove. Sada imamo jednu grupu koja pravi te, rekao bih, produkcijski vrlo uspele filmove, sa umetničke strane, ajde da razgovaramo i da diskutujemo, ali koje su apsolutno savremene teme, žestoka kritika države i naroda, to oni rade i niko drugi ne rade. Znači, jako je bitna razlika što se tiče obima produkcije. To je sve, kako kažu, sve to mora da ide na tržište. Slažem se. Samo me interesuje kako je to tržište tih 70 bioskopa u Srbiji, koji će da pokriju deo troškova produkcijske proizvodnje nekog sad savremenog filma, evo malo pa bude neka premijera u Beogradu, hvala Bogu, dobro je. Međutim, što se tiče eto, filmske proizvodnje u Vojvodini, znači film je kao neka najmlađa umetnost, a tih 100, danas je, odnosno ove godine, 117 godina od prve filmske projekcije u Parizu. Filmska umetnost je, filmsko stvaralaštvo, film je uvek, nažalost, u svesti ljudi, govorim u Vojvodini, ostalo nekako kao vašarska atrakcija. Ne možeš kontrolisati šta će ko da uradi, to mnogo košta, a za te pare što bi dali za filmsku produkciju, kaže, mogli bi izdati ne znam koliko stotina knjiga, organizovati izložbe, otvoriti, adaptirati, popuniti muzeje i tako dalje, a film je jako skup. Da nije bilo filmskih radnika i ovo malo što je ostalo filmskog arhiva bi totalno propalo, jer kad smo pre 4 godine otišli tamo u jedan limeni hangar na tvrđavu gde je to bilo kao sklonjeno i pod ključem, onda otvoriš kutiju sa filmom i znate što vam unutra bude? Prah. Kako bih kazao, kao pesak, samo druge boje. No, nešto je spašeno, deponovano je pre 2 godine, godinu i po dana u Jugoslovensku kinoteku u Beogradu. Da li na kraju imate nešto da izjavite o stanju u kulturi danas? Šore, pali svetlo. Šta da kažeš što nije rečeno? Šta još da kažeš? Kultura. Ma jebe se meni za kulturu, brate, šta ti, ja sam čovek. Znači, šteta je. I mi smo imali tu žar, optimizam, želju. Mi zapravo zaista pravimo tako loše konstruišemo tu budućnost za te buduće klince, katastrofalno. Imaš mlade ljude koje treba da se formiraju još, koji... U Srbiji?
jebem je usta mrtvog. Ja ti to, sine, ne znam ništa, ajde tamo, ajde. Da kaže. Daj odjebi više i ti kultura. Dokle će to oni tako, dravole potice? Gasi to. Vrlo jednostavno, ti samo pogledaš kakav je put kojim ideš. Pogledaš kakve su fasade, kuća, pogledaš da li ima đureta, da li nema i sve ti bude jasno kako je stanje. Znači, ja žena je pričala ni o kakvom dobrom stanju. Do tako sam do života sad verujem u strašno. To je to. I tu nema stalno da puno da se filozofa. Ne valja. A kad ne valja, imaš dve opcije, da trpiš to što ne valja i da ono, to ti krene otprilike ovako, znaš, prvo kreneš, dobijaš neku alergiju, neku čidove na želucu, neko ovo, neko ono, znaš, jede se čovjek, znaš, to je strašno štetno, a drugo je da menjaš. Kad menjaš, hoće i da se ugane noga, ovo, ono, i svašta se desi, ali nije uludo bačeno vreme. Treba biti realan. Ispalo je nepristojno kritikovati državu. Svi kritikuju državu. Od ovih jadnih nezaposlenih, od radnika, od na stečajne upravnike, na ministre, na fondove, na nejednaki rad. Mislim, to je već tako strašno da je prosto nepristojno ili, kako bi kazao, nepotrebno kritikovati državu kad je to, da se poređamo u vrstu, ne govorim o filmađijama, već o svima. Kad se govorim, postrojimo u vrstu, svako bi imao nešto loše da kaže, a to nije dobro pre svega za nas same. Treba nešto i uraditi, ne kritikovati. To izgleda sada svi rade. A hvala Bogu da ima i onih koji kritikuju kao ja sada ili ukazuju neke loše pojave ili prave paralele kako je bilo, šta je bilo, kako bi trebalo da bude. A trebalo bi da bude tako kao u svim zemljama sveta, razvijenog sveta, ne sme država da se odrekne filmskog stvaralaštva. Tačka. Nijedna država to ne radi. Izvinite. Dobro, dok oni misle da plaše narod, da narod siroti, drhti, razumiješ, da zazire. Zašto, bre? Ono trenutka kad vi krenete da smetate poslu, pa ima tenkovima da vas izgaza čoveča. Zašto? Pa taj čovek može veći učinak da ti pruži, ako bude vesel, ako bude raspoložen, ako si mu omogućio da ode 15 dana na more, ako si mu dao svaki dan platu, ako si mu dao svaki mesec da pravo platu, ako ima od plate da plati struju, tebe deru na svakom mestu i se osjećaš neugodno, osjećaš se majmunom, čoveče. Ali eto, takva su vremena. Svi idemo u školu demokratije, učimo se kako se to nam ponaša i koji su rezultati razvoja. Dođeš u poštu, oni ti ukrali 5 dinara. Dođeš u elektrodistribuciju, ukrali ti 2000, ne znaš na koji način računaju struju. Odeš vam, uzeli ti 150 dinara. Uplatio si, pogrešio si broj, na primjer, tamo, ne može da se povraća sredstava, ali će ta sredstva da se upute kad bude, mislim, čoveče. I sve tako nešto, i stavno te dovodi u jednu poziciju da sećaš ništa mi malim, stupidnim, glupim. Kaži, kako bre ne znaš da popuniš to bre, kako ne znaš da popuniš bre tu uputnicu, kako bre to ne znaš bre? A on je pritom, recimo, neki naučnik, pravi formule za neke nove strane, on nema pojma čovjek kada popuni on, to je pravljeno, razumeš li me? To su strašne stvari, i sad ona službenica kaže, beži, ba nemaš nikada, daj vam to, on nema pojma. I to je sve jako smešno, totalno smešno, neozbiljno. Ne znam zašto to rade uopšte, zato što... Ali, mladoj generaciji želim bolje, a nama, eto, što se tiče duše i, eto, životnog opredelenja, izdržavanja u toj profesiji, da, eto, izdržimo do kraja.
ne treba se menjati baš totalno. Znači, te naše neke glavne TV stanice su raslojene, tačno, tačno možeš da provališ ko, gde, kao, odakle je ta lova, šta se dešava, ko odatle uzima tu lovu, kao sve se vidi po programu koji emituje. I ja sam nenormalno skeptičan, znaš, mislim, kad... Sad će neko kaže kao klasična paranoja, kao, znaš, ono, teorije zavere. To nisu nikakve teorije zavere, nego prosto, ako dođe čovjek i kupi TV stanicu kao koja ima nacionalnu frekvenciju, a čovjek je ne znam odakle, kao, pa normalno već da tera neku svoju agendu, kao, pa naivno je pomisliti da mu je dozvoljeno da dođe do te love, a da nije u talu sa sobstvenom državom. To je bez veze, pa svuda su stvari iste, kao. Ti ne možeš dođeš do para, kao, ako nisi konkretan, ono, element tu koji obavlja određenu funkciju. S tim što kod nas bilo je tu veliki glumaca ovoga onoga, pa kao nekako ti je lakše progutaš celo to sranje, razumeš? Pogledaš zdravstvo, zdravstvo u istoj priči kao i školstvo. Šta sad zdravstvo? Ti dođeš, sprega, imaš farmaceutsku mafiju, imaš lekare, razumeš, koji rade za njih. Koji ti prepisuje ekstra lekove, specijalno, najnovije nešto iz Nemačke, to samo Nemci bogati, ali ja ću za tebe da uradim za 300 evra. I to će da odeš da kažeš, da pozoveš apotekara, da kažeš, poslao me doktor, daj, to nema u proizvodnji, ali će on za tebe sve, ja sam to naručio. Sirodi, sad bolestan čovjek se naravno prima na sve, prima se ko saučešće. I sad on jedan dođe, uzme, to su sve lekovi gde se pravi eksperimenti, tako dalje. Sad pazi, sad im je toliko, prosto nam je bilo krivo, imam ti, svuda svinjski grip kod nas nema, baš bez veze. E onda su počeli da kažu, pojavio se tu i tu i sad smo mi skoro tu, to je baš lepo, znaš, i kod nas, bre, svinjski grip, što samo to je samo privilegija bogatih zemalja, na što to liči, bre, čoveče. Tako da mi sad dobijemo i svinjski, mislim, sve te trende, ulazimo u svetske trendove, baš smo divnije i tako, mislim, to nam je ekstra. Pritom ne kažu, na primjer, grip. Grip, ranije bilo i gorih i boljih gripa, a ne znam, azijski, ne znam. Sad je to ptići, svinjski, jadne životinje nemaju veze s tim, bre. Svinjski, pa će biti glisteći, pa pužeći grip, ako se pravi mnogo puževi, onda narod, znaš, o, fobiju, ni ti ni tu išu, taj pušto i tako dalje, znaš. Sad, ne znam, jesam rekao šta sam trebao na temu kulture. Tačka, nema zaris. Evo, više ćemo. To pitanje kulture, samim tim i financije i svega sa kolama, evo sad kakvi prekliči kroz ovu situaciju. Ti si zaboravio da snimaš prvih 5 minuta, zato što si konstantno pod stresom i pritiskom, razumeš? Mala, brate, plata, djeca te nerviraju, znam ja kako je to. Žene. Želiš, žena, to se ne da pominjati. Žene. To, evo, to se podrazumeva. Brano je ti to, ti, a kako? Moj batabani. A tebe za predsjednika je bi ga i na lokalnim, republičkim parlamentarnim izborima, naravno. Branko Radaković, forever, nezavisna lista, glasite. A šta, ako sad to ono bude? Nema trema, Bane moj drugar, nema to šta, snimaš? Šta ti kažem, Bane? Mene si našao pitaš o kulturi, jebote, ja nemam pojma šta je, mislim, kultura.
Moguće. Pa nema kulture, bre, nema kulture. Znači, gaji se ta kultura, eto, ono, ima reklame, znaš, ono, etno dvorci, etno stilovi, ovo za jebancije, naš glavni, brate. E, da, u svemu tome ti moraš da vidiš ko je dobar, ko je loš. Da piše kolumne, ne piše. Sad svi seru pišu knjige. Oni što su loši, oni služe da bi ti prepoznao da su ovi dobri. Ne, pa koja je poenta njihova? Koja je poenta? Pa njihova, oni samo oni znaju poentu. E, pa to sam sam rekao, ne. Šta se pije u ateljevu? Njaš, riseri to malo iz... A ti ne snimaš me. Ne! Mislim, kad budeš montirao, nemoj slučajno glas. 10.000 ljudi bez ljaki, ko ih jebe? Nek se snađe. To je princip. Eto, to je ta cela priča.